Ali mi ovdje imamo prvu igricu u večerašnjoj emisiji, pre nego što krenemo bilo kakvu priču, koja se vrlo kreativno zove glumački izazov. Stavljeni su parovi Marijana i Ognjen i Boki i Ana. Ili možemo se menjati. Pošto... Ja ću biti sudija, možda. Zato što nam trebaju muškarci za ove scene. A zašto? Zato što... Niste pozvali onda. Strašno. Strašno. Tu je Boki, tu je Boki. Strašno. Okej, okay, tu je Boki. Dakle, Marijana, pošto su tako podeli jedan profesionalni glumac, jedan glumac amater. Jedan profesionalni glumac, jedan glumac amater. Glumac amater, da. Daju nam zadatak i mi moramo da ga ponovimo. Aha, da ga okay. Odglumimo okay. Ti ja. Može. Mi se ikad ljubila? U životu? Ne, ovako s nekim koga... U životu? Koga... U životu. Ne, mislim, u životu. Na sceni, pa ne znam što me pitaš. Pa, prvo u životu. Jesi ljubila u životu? Jesam. Ok, moram jesi ljubila nekad na sceni? Jesam. Jesi ljubila nekad na sceni? Jesam. Stvarno? Stvarno, ja se stalno ljubim. Ok, onda ti neće pati, pasti neće, teško. Ajde, vidimo. Pajo! Pajo, gde si? Džukelo pijana. Sad ću joj jebati mater. Ja ću biti Dima Karadžić. Marijana, da li si na poziciji? Yes! Možemo ovu scenu izvesti. Ajde. Može. Kao ti kaže akcija. Egilja. Evo Jana. Evo Egilja. Akcija prvi put. Je li tako? Tako. Pajo! Pajo, gde si? Pajo, gde si, žuhelo pijena? E, s*** da mater. Gde si? Šta tražiš po dužim krovima? Rina. A je li on pao bio na kraju, jes? Egelja, daj ocenu. Kada drugi tim uradi. A, kad završimo i mi. Boki. Daj, evo, daj, nama, evo, daj nama ocenu 5. Drži tu ovoj rekvizita za glumu. Tako si prima na fakultet. Kako je ovo delovalo, profesionalno? Okay. E, sad da vidimo za vas dvoje. To, dobar sam sam lupila. Da, Nikola. Danas je Klinke. Kako ja da znam da je dete uopšte moje? E, ajde! Izvini! Onda da ti kažem... Ti si Nikola Kojevor! A tako mi... Ne, ne možeš, da praćeš. To je teatar apsurda. Jeste. Jači je ovaj šamar. Je, ali ja sam ja baš priglumio šamar, jer on pao. Ne, ja sam te zviznula. Jeste, ali on nije pao. A nema se, dobro, to je već glumačka sloba. Ti si bolje odradio nego u filmu. Naravno, ja je bolje glumio Karadžić, on to meni priznao. Ajte vas dvoje. Yes. Serijama i tako, pa onda ti nije to ništa. Šamarala mi majka, izvoli, hoćete li na naš podijum, na malo pozorište, malo pozorište? Malo pozorište. Čekaj, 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 on mora da izađe iz kola, kao. Pa evo, sad ću da dovezu auto, pa ću da dovezu. Pa što da ja budem auto, šta pa? Okej, neću samo pojavi šatro. Ti budi tu, kao, znaš. Dobro, ja ću... Dobro, ti kao izađe. Ja sam zvučni efekti. Ajde. Dobro. Hoćeš da budeš Anđeo i Đavoš? Evo, Eginje u belo, može da bude uđu. Ajde, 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 zvuči, Eginje, stavi s ove strane nje. Kao Anđeo i Đavoš. Nisam videla da ima ta scena. Pa kad smo mi bili Žika i Milan, što vi ne budete Anđeo i Đavo? Marija! Da, Nikola. Danas je Klinke... Kako je da znam da je dete moje? Oho! Oh!
Boga mi! I obiste mi baš. Još izmaku glavu. Čeče, ali ti si se uživela ovo jer je tvoj muž Nikola. Tebi je baš emocija izašla. Udarilo me na emociju. Udarilo. Nikola, kako si mogla tako nešto mi kažeš? Je tako Nikola kad ti nešto kažete? Da, Nikola. Ti tako? Ali ovo mi sad, pa sam, ovo mi sad neodoljivo podsjeća na prvu scenu koju sam ja snimao za Vojnu akademiju. Znači prvi kadar gde se ja pojavljam u Vojnoj akademiji. Voja Brajević, ja snimam, on igra mog oca. I ja mu nešto odgovorim, on tu meni lupi šamar. I 3-4 puta smo to uradili, bilo super. Ali njega je u posljednjem tom dublu tako pukao adrenalin, super je išla scena, odlično. Njega je tako pukao adrenalin da mi je sasuo zujku, ja sam seo, nisam znao gde se nalazi, dakle imao sam prste po... Imao sam meni čovjek posle izvinja... Imao sam prste, da, imao sam prste, da. Znači, ali to je adrenalin, tako da skroz te razumem. Skroz te razumem. Da. Ana, dobro, još smo pogodili Nikola, o Bože. E, Mario, potpuno... Pa, pošto je šamar bio jači, glumac Boki je pretrpeo jači bol, mislim da... Pa, češ, što je jači? Mislim, šta je Još jako mi dobili šamarče. Možemo dobili osim šamara. Mi smo pobedili, kaže Mario. Jesmo mi dobro razumeli? Vi ste pobedili. Tako je. Kako to? Ipak sedim pored njega. Idi pokaži kako si pobedili. Vidio ove prste ovde. Vidio, kreni se. Vidio ove prste ovde. Pa jesam pao s terase dva put. Pao jednom pa pao udarca. Popio šamar ozbiljan. Marija kao udari. Vredi, mi se držimo, znaš, mi spivo. To. To ti kažem.